Radio Beograd se sprema za jednu lepu darovnicu Grockoj. Snežana, to će biti u naredni četvrtak, je li tako? Da, to će biti četvrta po redu darovnica, ovoga puta na otvorenoj sceni u prelepom dvorištu Rančićeve kuće u Grockoj, u centru Doma kulture Grocka, pored naravno Narodnog orkestra koji prati sve izvođače. Ovoga puta biće naši solisti Radio Beograda, Anđelko Vidarović, ansambl Legende, Nedeljko i Dušica Bilkić i naravno članovi pevačkog studija muzičke produkcije RTS. Mi danas imamo četiri mlade dame koje će pozvati na ovaj koncert, pa da ih pozdravimo aplauzom. Dakle, ovo je pozivnica da zajedno sa Radio Beogradom budete u Grockoj narednog četvrtka.